Hvala vam puno. Samo su vam. Hvala puno. Samo naprijed. Hvala. Je možemo sada postaviti pitanje? Ne, nismo završili. Sada vam postavimo pitanje? Ne, nismo završili, upristojite se. Čoveče, šta vam je, ko divljaci se ponašate? Ja želim da vas... Pa zar vas nije sramota? Pa ne, zašto mi je bilo? Zar vas nije sramota? Zašto mi je bilo? Pa zar vas nije sramota? Ko je popisao rezoluciju i zahtev da Srbije postoje genocidne Još nisam završila konferenciju. Samo mi to recite, molim vas. Samo mi to recite, molim vas. Znači, glupo vam je to što radite. A zašto mi to ne kažete? A glupo vam je to što radite. Da li je Srbija genocidna tvorevina? Pa vi sramotite ovu Jagodinu. Da li je Srbija genocidna tvorevina? Treba lečiti. Da li je Srbija genocidna tvorevina? Imate mogućnost da raspravljate u Parlamentu. Zašto vas nije došao da nam kaže 10 miliona? Ajde, daj, odjedi, brate. Evo, Edrio, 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 služi vojsku pa se javi za demant. Nemo da te bavim. Dobar dan, sa kim možemo da razgovaramo ovde? Dobar dan. Jel ima neki starešina ovde? Protokol i zahtev da je Srbija genocidna tvorevina. Moj otac je... Jeste vi, izvinite, li vi radite ovde? Ne. Četiri godine moj otac provo na frontu. Izvinite, jel postoji starešina neki ovde? Možemo da razgovaramo sa... Možemo da razgovaramo sa... Iz koje vi zemlje hoćete tačno dođete na vlast? Iz Tadžikistana, verovatno. Iz Tadžikistana hoćete... Gledaj šta preseće ženu. Ne želim, ne želim. Ne želim. Ja hoću da mi se odgovori na pitanje. Ma skloni mi se s puta, budalo, bre. Memorand, budalo. Ja možemo da razgovaramo sa starešinom? Ali možete se. Ne, ne, samo. Evo, okej, mogu? Hvala. Mi ćemo biti isto. Vidite, vidite, vidite. Strašno, strašno, strašno. Ma maltretirate nas ovde sve vreme, policija ne sme ništa da vam uradi. Dakle, čovjek nas maltretira već pola sata. Pa vi ste sramota za ovu Jagodinu. Pa vas se stide ljudi u Jagodini. Ponašate se kao varvari ovde. Kako vas nije sramota?